Neće koristiti gas i naftu za grejanje i to je strateški mnogo važnije od nekih drugih stvari o kojima se toliko naklapa na televiziji. Evo, poštovani gledaoci, imali ste prilike da vidite ovaj prilog. A, kao što sam rekla, Uroš je sa nama u studiju. Pozivamo vas da nam se javite i da postavite pitanje Urošu. On je više nego raspoložen da vam odgovori. Možda da neki savet vama koji se bavite poljoprivredom ili koji hoćete da počnete da se bavite poljoprivredom. Ili vi koji upravo odustajete. Postoji ta kategorija. Šalim se, naravno, nadam se takih ljudi neće biti, mada i to se dešava. Nisam ja stručnjak ni za šta posebno, sem formalno uzevši za veterinu, a za sve ovo ostalo, naravno, samo da ih uputim na ljude koji to stvarno znaju, poljoprivredne inženjere, stručnjake, ovakve ljude kao što je Aca, koji čovjek nema neko inženjersko formalno obrazovanje, ni on završio neki fakultet za to, ali šta je napravio, šta je smislio, to je neverovatno. Dakle, kad on meni objašnjava, pa kaljeni čelik, pa poklapanje, pa dok je smislio to sa zamajcem, to je veoma važan deo, taj zamajac da bi mogao taj proces da teče kontinuirano, to je neverovatno. Znači, čovjek nema formalno obrazovanje, ima svoj bend, svira, pevaljku, po svadbama i tako dalje, preko vikenda, naravno kad su svadbe, a preko ostatka radne nedelje, bavi se voćarstvom, bavi se izmišljenjem stvari. Fantastičan čovjek. Uroše, zašto je pitanje energije toliko važno pitanje? Sve što koristimo, to je energija. Dakle, mi se bavimo nekim glupostima, bavimo se nekim svjetskim zaverama. Ima i toga, ali to ništa od nas ne zavisi. Obrni, okreni, završit će se isto. Daj mi da vidimo čega ćemo da živimo i šta ćemo mi da gorimo u sljedećih 30 godina. A evo primjera šta se nama dešava. Mi trenutno u Srbiji najveći dio energije dobijamo iz energije uglja. I ponašamo se, elektroprivreda Srbije se ponaša kao da se nalazi u nekoj nerazvijenoj afričkoj zemlji kojom vladaju, da ne kažem, neki naši najgori neprijatelji i onda kako da ih što više oštetimo, kako da im maznemo ugalj i tako dalje, pa da pobegnemo kao da smo neka multinacionalna kompanija. E, tako se radi, nažalost, vi stručnici znao da to nije i ne slažu se tim u Srbiji. Šta je poenta? Poenta je što mi plaćamo jeftinu struju, želimo da proizvedemo što jeftiniju struju, ne razmišljajući o našim potomcima koji treba da koriste tu zemlju. Kolubara. Plan je, zvanični plan, da se 50.000 hektara do kraja eksploatacije uglja potpuno, to su površinski kopovi, uništi suštinski. Jer kako oni kopaju uglje sad trenutno? Oni uzmu plodno tle, samo ga prebace, iskupaju uglje, vrate pesak na površinu, zakupaju plodnu zemlju koja se stvarala desetinama hiljada godina i mi dobijemo jalovište, dobijemo neku neupotrebljivu površinu. Tako. Zbog toga je ugalj jeftiniji, zbog toga je struja jeftinija da bi se održavao neki socijalni mir. Ali koji je to socijalni mir koji mi sad održavamo od trenutka do trenutka, da ne kažemo od izbora do izbora i tako proteklih 50 godina, a šta će biti za 50 godina, ostaćemo i bez uglja i bez te plodne zemlje koje mi imamo. Ja sam bio u Nemačkoj. Dve su važne stvari koje sam tamo shvatio. Prvo, bio sam kod čovjeka koji imao pre 5 godina, danas imaju u Srbiji takvih ljudi koji imaju taj prinos pšenice, on imao pre 5 godina prinos od 10 tona na nekadašnjem jalovištu. To je bila njegova parcela, došla je kompanija, privatna kompanija RVA, ili tako neka nemačka, skinula je površinski sloj zemlje, iskopala ugalj, vratila njegovu zemlju, platila mu koliko mu sleduje, kod nas niko ne dobija realnu nadoknadu za naftu, ugalj i tako dalje, platila koliko mu sleduje i on sad na tom plodnom zemljištu uzgaja svoju pšenicu, uglja više nema, ali tu je pšenica, ostala je zemlja. Druga stvar koju sam shvatio koliko je važna, obnovljiva energija, bio sam u jednoj kompaniji koja se bavi opremom za mlekarstvo, nije sad ni bitno, tako Vestfalija i slično. I oni imaju jedan deo koji se bavi samo proizvodnjom tih laktofriza, to su veliki prohronski kazani i slično. I oni šalju te kazane iz Nemačke u Francusku da se tamo dodatno obrade, da se tamo neki delovi, pošto od prohrona nema potrebe, neki delovi pocinkuju koji moraju da se cinkuju, jer je u Francuskoj struja 7 euro centi, jer Francuska ima nuklearnu energiju, zato ima jeftinu struju. I tu čovjek vidi koliko je jeftina energija važna za industriju, za svakog nas. Mi imamo obilje te jeftine energije koje možemo da iskoristimo. Nije lako iskoristiti, nije lako smisliti ovo što je Aco radi. On je čovjek, jedan mali, nije ni preduzetnik ili možda jeste, nisam siguran da li ima registrovanu firmu, ali on je to smislio i on sam to ne može da izgura taj projekat do kraja, ali nek bude puno takvih kao što je on, nek se to zakukta ta industrija, to je puno novih radnih mesta i slično. Naravno. A zašto je stala proizvodnja biodizela u Srbiji, Uroše? Proizvodnja biodizela je stala, znači svuda u Evropi postoji ta ideja da mora da se biodizel umešava.
u regularni dizel kako bi se smanjila zavisnost od uvozne nafte, pogotovo kod zemalja. Srbija može do jedne četvrtine, može sad i manje, svoje potrebe za naftom da praktično zadovolji, zahvaljujući tome što ima tu naftu, odnosno što ima svoju naftu, sve ostalo mora da uvozi. Mnogo je pametnije ako već imate ulje, ako imate zemlju, posijete više uljarica, skinete te uljarice, napravite biodizel i to onda funkcioniše. Na mnogo poljoprivrednih gazdinstava ljudi su stvarno ušli u proizvodnju biodizela i sad ga koriste i to uspešno. Dakle, postoji način da se traktori, vrlo za neke male modifikacije, prilagode, to se filtrira. Mnogo je to jednostavnije kad se proizvodi od ulja koje pre toga nije bilo korišćeno. Dakle, na industrijskoj skali nama još uvek nemamo tu uredbu koja bi definisala potrebu umešavanja biodizela u dizel, niti možemo da kupimo na pumpama čist biodizel 50-50, 70-50, šta god, i to je jedna velika šteta. Ta jedna kompanija što je bila u Šidu, oni su to napravili, uložili 50 miliona ili tako nešto, ogromno evra, i to sad stoji tako, niko ne zna šta će sa tim biti, ali ostalom čak i da tu država ne donese, uvek je loše kad se država meša u nešto u šta ne treba se meša. Znači, mnogo je bolje da su stvari postavljene na zdrave ekonomske osnove i da tako funkcionišu. A sada, u principu, dosta je pala cena nafte. Znači, to što nije pala cena goriva u Srbiji, to se tiče toga što su stalno raste akcize, a cena nafte je pala, tako da opet sad i to je malo poremetilo situaciju oko biodizela. Ali sve ono što su oni uradili, sad neko se pita zašto su skočile cene poljoprivrednih proizvoda, sad skaču, što je dobra vez za naše poljoprivrednika, skaču nešto u momentu, skaču zbog toga što su Amerikanci napravili da bude 30% umešavanje etanola u benzin, onda su napravili velike fabrike koje prerađuju taj kukuruz u bioetanol, onda su smanjili količinu kukuruza koju izbacuju godišnje u izvoz i automatski je došlo do skoka cene kukuruza, od čega čak i Srbija zbog tih operacija u Americi, od kojih niko to nešto ozbiljno ne shvata ili ne razmišlja sada o proizvodnji bioetanola. Mi imamo koristi od toga što Amerikanci proizvode bioetanol iz kukuruza, što Evropa umešava. Mi smo izvezli uljanu repicu, bit će kasnije ćemo vidjeti to i neke snimke. Dakle, mi svu uljanu repicu sad izvozimo u Evropu, zato što Evropa proizvodi od toga biodizel. Bilo bi mnogo pametnije da mi proizvodimo biodizel i da izvozimo ulje, sirovo ulje, biodizel i sl. To je jedna malo široka priča. Ali u svakom slučaju, te obnovljive izvore energije postoje. Mnogo je korisnije. Srbija nikad, svakom je to jasno, ja vidio sam ovaj prilog malo pre, opet vojna neutralnost, te bit će ovo, te NATO pakt, te Rusija, te bla bla bla, špijuni, bla. Uvek će to nešto se lomi preko naših leđa. Znači, nikad mi nećemo imati jeftin gas, dostupan gas, koliko mi želimo. Uvek će nas to nešto Evropa ograničavati, da se kod nas ne bi razvila industrija, ako ne Evropa, onda neko drugi, ako ne neko drugi, onda neko treći, ali u svakom slučaju, USI u svoje kljuse se pokazala kao najbolja taktika. Zašto se recimo gradi taj severni tok? Niko nema problema sa gradnjom severnog toka, ali kad treba se gradi južni tok, to je onda veliki problem. Dakle, gasa nikad neće biti, Banatski dvor nikad neće biti pun koliko bi trebao da bude pun. Ako je već takva situacija, ako već vidimo da će to da se desi, to slutimo, zašto onda ne iskoristiti sečku, 30% šuma postoji u Srbiji, pelet, sve te obnovljive, agropelet, znači možemo to da postignemo. Samo još jedan mali detalj. U Nemačkoj, a što ne gledati napredne zemlje, u Nemačkoj većina farmi sad na kojoj smo mi bili, svi krovovi su pod solarnim pločama, ali su stvari jednostavne. Ti si farmer, ti si poljoprivrednik, dođe država, kažeš ti evo ti ovo na leasing, mi ti ugradimo ploče, ti više ne plaćaš struju. I to je to. Sve može da se napravi. Naravno. Uroše, imamo uključenje gledalca. Dobro jutro. Ko je sa nama? Dobro jutro. Izvolite, dobro jutro. Alo, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Alo, Zoran je ovde iz Pančeva. Dobro jutro, Zoran, izvolite. Gledam ovu emisiju i ovo je vrlo dobro što se tiče ove mašine za pravljanje tih sitnih prerade od drveta, sečke. Tako, sečka, da. Da. Onda me interesuje malo propaganda od solarne energije za navodnjavanje. To je isto Uroš prikazivao na autoprikolici. Da. Zorane, eto, odlično pitanje. Ja pretpostavljam se, jel se vi bavite povrtarstvom možda? A još nešto, ja se izvinjavam, slabo vas čujem. Htio sam da pričam u vezi palovnije, drveta koji brzo raste.
Treba biti malo oprezan da sačekamo stvari, ali recite da. Čujemo se, izvolite. Zorane? E, izgubila se veza. Ali ajde, onda ćemo te dve stvari. Prvo, što se tiče solarne energije, to je sjajna stvar. Evo, rekli smo ovo za krove. Tako je. Kod ljudi kojima treba topla voda, koji imaju mleko, koji imaju bilo kakvu potrebu za toplom vodom, isto solarni kolektor i to se isplati. Ništa se sad momentalno ne isplati dok je ova cena struje, nije baš to puna ta isplativost. Cena struje u Austriji je 22 eurocenta, cena struje u Srbiji od 7 do 8 eurocenta, ajde kažemo možda i malo jače, ali i svako treba da ima pravo, pogotovo poljoprivrednici, na tu jeftinu struju i sve to. Ali bit će struja, će polako, polako rasti ta cena i bit će sve isplativije to sa solarnom energijom. Mi smo snimali jednog čoveka, salonski iz Gospođinaca, sjajan jedan povrtar koji je ugradio, ali on je malo tu dosta i platio. On je hteo baš sve da bude puno, znači kontrola preko SMS-a, kontrola preko interneta tog sistema za navodnjavanje, solarnih ploča i tako dalje. Dakle, on je sve to uradio i to je njega izašlo oko 20.000 evra, a pokreće pumpu, ako se sad dobro sećam, da li 5 kW, da li 9 kW, ali o tim nekim kategorijama pričamo. I super je zadovoljan. Znači, to je u redu. To je u redu. Šta sad tu nedostaje? Znači, da se ne lažemo, to za ratarske useve ta pumpa ne može da postigne snagu da bi sad neko vodeni top bacao da zaliva kukuruz, da zaliva pšenicu, to je iluzorno. Za voćnjake i za povrtarstvo, da je sistem kap po kap, da treba manje energije, ali stalna energija. Jer kada ona treba navodnjavanje? Pa baš kad najviše sija sunce. Znači, potpuno logična stvar. I to je dobra stvar, za to sam siguran. Može taj sistem, to mi je rekao u poverenju, taj momak koji to radi, Vladimir, mislim se zove, kaže on, to je koštao 20.000 zato što smo ga mi napucali sa tim opcijama, a mogu bi da košta i 10.000 evra da je onako kloti sirom, a i taj kloti sirom bi radio. Što se tiče polovnije... Hoćemo samo da uključimo još jednog gledalca koji je na vezi. Možda samo jedna mala opaska vezana za polovnije. Treba, zvao me, imali smo prilog o polovni, sjajni momci iz Kruševca to rade, ali posle tog priloga zove me čovek koji se bavi Požarevcu obradom i kupovinom drveta i kaže on, što bi ja platio polovniju 150 evra kubik, kada ja mogu da kupim bukvu za 150 evra kubik, trupac. Znači, ja sam malo, kad sam 100% siguran da stvar je dobra, kao ovo sa solarnom energijom, sa zračkom i tako dalje, to je sigurno 100% dobro, ali... Ovde trebamo još malo da istražimo, još malo da proverimo stvari, da vidimo da li to stvarno može da se proda. Jer ako ne može se proda, džabe nam sve. A brzo, a da raste brzo, da raste dobro, raste, to je sigurno, ali u pitanju su pare. Džabe raste ako nema kome da prodamo. Tako je. Dobro jutro, kome želimo? Dobro jutro, dobro jutro. Dobrica Novaković ovde. Dobro jutro, Dobrice. Pozdrav Kapi televizije, pozdrav vama voditelji i pozdrav vašem gostu Urošu. Hvala, Dobrice. Zahvaljujem na uključenju. Pokušao sam više puta i hvala Bogu uspeo sam da vas dobijem. Želim da napomenem da sam ja bivši radnik propalo Godomina Smederevo i da sam pravio projekat, pošto sam predsednik inicijalnog odbora bivših radnika, u vezi tako nešto kao što radi ovaš čovek iz Petrovca na Mlavi. Aca, tako je, da. Petrovsko-Gročanski kraj ima silne zasade pod voćnjacima. I hteli smo da to granje koje se pali, koje odlazi u atmosferu, iskoristimo kao pelet za zagrevanje i svih škola, svih posebno u malim mestima gde ima malo đaka, da se to preuredi, da centralno grejanje bude izuzetno. Takav projekat sam pravio, nažalost, niko nije ne shvatio ozbiljno, jer mi smo otišli preko 650 radnika u stečaj, a mi smo hteli, eto, time da se bavimo i da to imanje što nije Godomin prodao, iskoristimo, obzirom da smo u takvom kraju koji može da se iskoristi sam taj potencijal, to se pali, seljaci ne znaju šta će, nego pale, to odlazi u atmosferu, zagrađuje se atmosfera, a mi smo mogli i da povučemo i novac od tih IPARD fondova i svega toga. Kompletan projekat ja imam kod sebe, volao bih da, ako može vaš gost Uroš da me poseti i da pokažem, znači... Ostavite vaš kontakt, telefon našoj režiji.
Da. Ostavite kontakt za telefon. Eto, pametni ljudi o tome naravno razmišljaju. Razmišljali su i razmišljaće, naravno. S tim što ovaj naš gospodin koji se sad javio nije imao prilike da to realizuje kao što tako je to radio Aca Stojanović iz Petrovca na Mlavi. A naravno da bi čak i bilo bolje. Godovin je bio jedan gigant. Gigant još uvek. To je toliko bilo veliko da još uvek nisu uspeli da ga razbucaju, ali tu je već pri kraju što se tiče prostorija, krčenja voćnjaka, uništavanja, seče, kazana, onih starih i to. I stvarno šteta što ovakvi ljudi nisu imali prilike da to ovako urade i da završe taj posao. A šta ćemo pogledati? Evo, možemo da vidimo i snimke. Fantastična emisija, naravno, kao i svake nedelje. Dunje, ne da su procvale, nego mirišu. Dunja Sarmara, Srba Josijević iz Jagodine, ušao je u berbu. Dunja, zdrava, leskovačka Dunja, o tome govorimo. Kako je uspio da napravi zasad, čak to nije ni rigolovo, ali je skoro kilometar sproveo vodu da bi ovo navodnjavao. Malo đubrenja, ali puno vode u avgustu kad Dunji treba da nalije, vječit njegove iskustva, priče, zaštita od Ervinije. Može Dunja se proizvodi u Srbiji, to je kod stare fabrike kablova jedna plantaža. Evo, to su ta creva, nisu eko creva, standardne su plastike creva. To je Srba, sjajan jedan ovako čovek, to je u jakni ruske neke odbrane. Ovde je naravno njegov verni pomoćnik Milence koji radi na komini. Svakog dana oni moraju ovu komenu da mešaju, da otvaraju, da izađe ugljen dioksid. Uljana repica, o tome smo sad govorili. Šta radite s uljanom repicom? Napali su veliki insekti, odnosno puno insekata, velike atak na ono što se dešava, koliko se razlikuju u zavisnosti od vremena setve, koliki potencijal to ima. 350 je bila izvozna, odnosno otkupna cena, ovo je jedna gospođa doktorka Ana Jeromela, koja je stručnjak naš za uljanu repicu, koja je napravila prve hibride. A ovdje snimamo naravno setvu. Setva teče uveliko. I ono što je interesantno, pitamo naše gledalce, oni to neće vjerojatno odmah reći, a to je šta se seje ovde. Direktna setva, pored same granice, samo su nas šmekali džipovi mađarske i rumunske policije, jer ovo je tromeđa mađarska, srpska, rumunska policija. Setva uveliko u toku na lošim zemljištima. A ova ukusna priča nije samo ukusna stočna ćurka na farmi magistra Slobe Ilića, sjajnog jednog našeg veterinara. Vidite, to su izmešane konverzije. Verter čurke i širokoprsne brozdice čurke koji imaju u sebi krvi i tetreba, ali ima jedna mračna strana, to je uvoz čuretine u Srbiju, najgore moguće čuretine, dok ove čurke se tove, oni još ih nije zaklo, pardon, ih ekonomski iskoristio zbog toga što još nije našao pravo kupca, a ove su teške već 18-20 kila, prelepe životinje, graciozne, ali jedu po 600-700 grama dnevno hrane. Narastao mu je ćuran, 40 kg imao jednog ćurana. Dakle, toliko može da raste ptica, ali što se više tovi, to je ukusnije meso, ali je veća konverzija i njemu to pada mu zarada. Zarade ni nema u stvari. Ovo su ovce koje on ima, to drži više da bi šišale 8 hektara, koliko on ima tamo dvorišta. Dakle, šta će mu kosačica? Evo ljudi rade ovako, budi nekoj agence i naravno konj za pravi kao onaj vineto što ima u filmovima. Kupus, vreme kiseljenja kupusa, bili smo i kod našeg doktora Ive Đinovića. On je prikazao razliku između hibrida, sorte. On je napravio jedan novi hibrid koji je nazvao Golubanac, a ima i hibrid koji se zove Violeta. To je jedan salatni kupus koji je izrazito plave boje, a inače doktor, profesor doktor, radi na ovom polju kupusa. Ovo deluje kao neka papazjanija, kao da se neko potpunosti zbrkao što treba da seje, ali u stvari to je ogledno polje i to je namerno tako posejano. Vidimo Violetu malo s kraja, dakle u pitanju je kupus, a ne neka devojka. Tako da eto. Odlično, dakle Uroše, bolja zemlja. 10.15, je li tako? Tako je, 10.15. Samo taj mi jedna druga. Naravno. Uroše, hvala mnogo na gostovanju u našem jutarnjem programu. Hvala, Vladana. A koliko se danas koriste pesticidi u poljoprivredi i da li to možemo nekako izbeći, pogledat ćemo u našem narednom prilogu. Svake godine Svetska organizacija